I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, danas igramo Craftsman, odnosno najbolja kopija Minecrafta koja postoji. Tako da, hajde da počnemo. Zamolio bih vas da se pretplatite na kanal i da nagovorite Mr. Boon da instalira pravi Minecraft. Da zadam se, čovjek nema memorije i ne može, s njim ima memorije, on ima jači telefon nego što ja imam, ali čovjek ne može jednostavno instalirati pravi Minecraft. Instalirao ga, ali nije mogu instalirati beta 1.14. Tako da, hajde da počnemo. Prije početka videa zamolio bih vas da se sabate i lajkujete video ako već niste, da to odmah uradite. Tako. Sam već napravio crafting table. Jesam. Koji sam ja majmun. Što ja ovo igram. Realno. Da li ovo izgleda kao Minecraft? Ovo uopšte ne izgleda. Dobro, ovo izgleda kao sand. Moglo bi se reći. Neartikulisani zvukovi jesu. I ovo jeste. Sand, mogli bismo reći da je neko povratio po njemu. Moglo bi se reći i za ovo. Idemo malo u podzemlje. Brate, ubit ću se. Brate, znao sam. Zašto, bre? Da, već sam vidio kako je, znači to. Vidite kakav je glup cobblestone. Wow. Znači, najbolje. Da vidimo kako izgleda furnace. Normalno. Da vidimo kako izgleda sword. Kako izgleda ovo. Da vidimo. Sve izgleda. Dobro, ovo već ne izgleda kao torč normalno. Sword, hoe, shovel, sve to normalno izgleda. Sad ćemo da odemo u end portal. Da vidimo kako to izgleda. Play, new, creative, new world, ok. Sad ćemo da vidimo kako izgleda nether. Mogli bismo i da vidimo kako izgleda i end portal. Da vidimo kako izgleda TNT. Stari, pogledat ćemo kako izgledaju monsteri. Da vidimo creeper. What the fuck, man? Izgleda ko polna drogirani villager, bog te. Da vidimo kako izgleda. Jedan bi već izgleda normalno. Jedan izgleda normalno. Idemo
drogirani creeper, brate. Pokret izgleda kod nadrogiran, gledajte ga na šta liči. Zamislite kad padne noć i kada vam ova karakonđala dođe ovako i eksplodira. Jo, meni, majko mila. Ali kako je kuća TNT. Ne to. Sve normalno. Samo što je range veći od... Evo sklanjaju mi se s očiju, ne mogu te gledat. Znači ne mogu ih gledat koliko su ružni. Umrite svi, brate, umrite već jedno, mrzim vas. Da još nikad ih ubijati, ljudi paraju mi oči koliko su ružni. Pigmin je već nešto. Ali creeper, brate, gledaj na što liči na drogirani creeper. Šta si ti creeper na aparatima vuku? Bukvalno je Microcraft bolji od ovoga. Mislim, grafika je mnogo, mislim, creeper je mnogo bolji u Microcraftu nego ovdje. Pa pigmen. Oh fuck. Brate, boli me ruka malo. Dobro, sad ćemo malo da gradimo. Evo ga, kuća od TNT-a. Ma nemoj, bježi, bježi, bježi. Fuck. No man. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, ne vidim kontrole.
brate. Od ovog silnog vaga ne mogu više da vidim kontrole. Oh my god. O brate, najbolje bi bilo da se ubijem. Sad ću se ubiti. Brate, drago. Oh my god, brate. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali klip i vidimo se u idućem.